Nešto sam smislila da napravim. Evo ga, hajde vam. Nemojmo odlaziti u kuću. Joj, što se voljeli smazati, bože. Već šta sam ti kupila? Jel ti se sviđa? A nemoj na telefon ići, čekaj. Sad ćemo otvoriti. Vidite? Jao, je dobro. Jel le? A ti meni ulazi u kuću, da te kupujem, sram te bilo. Što jest, da ti je lakše. Bježi bulan. Čekaj. Malo je, haj ovako je da sad ne ulazim u kuću. Hajde ručka sad. Čekaj, imaš ovdje kamin da ne pojediš. Ej. Ali dobro. Gdje je? Kasnije ćemo se malo staviti. Ali da je dobro. Da ste ljudi? Kako ste? Ja bila kod mami, nju je spužiti se, sam potarala da je. Nek sam ja uzela, nema nešto trebaju. Ovo je kao krasno. Mislim da će ona dobro koristiti. Slatka je drva. Snimala vam ovo šta sam sve kupila i sad treba da slažem da me ne smeta. I onda idemo za poslom. Danas neću ništa specijalno, kljukušuć će nam napraviti onako brazinski. Ja mislim da nema potrebe da vas svaki dan nešto specijalno, kako bi ja rekla, pravim livo, ja kupa sam dosta svijeći, sad ću ju staviti. Evo isto lice. Evo, uzela sam se vazelin da mogu sad mazati. Imala sam vazelin, ali svekar sad isto koristi, dobar mi je. Pa sam uzela i nju kad ima na stanju. Brzo nestane u devu, stvarno. Ovo je za usne dobro i za sve. Ovdje, poput samo mi kože. Ne znam, maska, brate, neka je bar je korisno. Predobro je. Mi će editovati video da mogu objaviti danas, nešto večeras. I onda iskrižavamo dosta tableta koje moram pregledati rok trajanja. Ne znam ni zašto je šta. Želatin, goveći, još traje. Uvijek tablete što ne smije kad popije, ali više ne pije. Ovdje se baš sve ispravljamo. Ovo baš ispravljamo.
zanima. Ima svega ovo. To ovoga čaja što smo uzeli nekada da popijemo. Onda sam da vidim dok trajanje ističe za mjesec dana. Znači kad malo glupost uzme i malo koristi. To mi je najbolje tako. Sve ono pićemo i trajne knjene. Samo ću da spavati zapravo. Nešto sam ovi supa uzela, volimo supe najveće. Nekad pojest, kad nisam toliko gladna, možda nešto pojest, pa nikad napravim. Malo slatkoga, jer šta ću mi za slatkoga? Ništa. Ništa neće. Evo sam ja sinoć ako ostala. Idem na žice kad mi se šta prosti. Ove izglema kesice su spale. Definitivno. Stvarno su najbolje. Tamo imam još vremena malo počistiti nešto. Nemam ništa specijalno, imam je kuća čista. Možda kuhinju malo da izbacim. Mislila je čist detaljno, ali ne damo mi se malo mrsko mi je. Ima i svijeće kako miriše. To onda stavljam gdje na one kućice što stavljam. Baš lijepo miriše, ali ih staviti. Našla sam merku. To je kad navediš depova. Što treba da se mašinu pani. Tako dođe kada budem galama. Briga mene, on će kupiti mašinu novu. On nije kriv. Jednako jezdi. Uzet ćemo jednu ovu, da nam već miriši. Ja vas da na miks palim. Jedino kad su deke u pitanju, onda stavim na ovaj bed linena šaka uzvećita. Kako mene glava boli, pogledajte vi moje nove maskice. Kakve slatke. Ne znam zašto, ali me glava baš boli. Zato što sam, ali nisam toliko stigla na me zakon, možda od ovog vjetra, tako nešto, a nije katastrofa, puši vjetar. Evo ti sad ću vam lako pripremati. Vidjela sam da imam i špageta, šampinjona, pa ću i njih malo staviti u kljukuš. Ovdje mi je puko nož, moram novi set noževa uzeti. Ja uzmem u Pepku onaj set noževa i najbolji su. Oni smo ostali u mašini, pa mi mrsko sada vala, iskoriš ovaj što ima. Sam šampinjone uzeli, mi baš volimo šampinjone svagdje. A eto nisam koristila, žao me ako propanu, a mogu ih upršti samo ovako. Biće super, ali rekla, haj u kljukušu ću i malo staviti. A ovo ću večeras garant nešto praviti za poslanom sa šampinjonima, vidjet ćemo. Mislim da je dovoljno. Ipak ću još ovo da se smanji. Ja šampinjone ne perim, jer valjda nisu fine ako se operu, tako sam makar čula. A ove su iz Binga Men Vazda najbolji, ovaj bio šampion, ekstra smo, pogledajte malo, šta je zemlju, nećeš odrovati od zemlju, ako malo pojedeš, jel sastružeš i eto. Letna mi se nije toliko omrzla.
odmrzla. Ali dobro. Mislim da neće još akcije rano neće rano doći. Tako da tamo oko 20 do 4, sad je pola 4. Tako nešto. On rekao da isitnim i sve polako, da ne moram žuriti. Pogledajte vi ove čase zlatne sa Temua. Kako je lepa. Nema kostiju. Htjela sam ja i krila i bataka, ali Anes ne smio još jest to malo sa vojom. Mislim da se noći ti hajde sa fileući napraviti na brzaka. Mislim da mi je danas onaj vjetar kako smo hodali po trgovinama i se baš me udario mi u glavu kako bi ja to rekla. I baš mi glava boli. A šta ću? Ja mislim da sam sve, sad ću još oprat. Eto, sad nek stoji. Ćemo kasnije. Praviti pitu, ključu pitu. Da će biti dovoljno prašiti. Mislim da ovo će previše čapiti. Da ćemo malo soli.
možete i vi gušće napraviti, a i riče ovako. Onaj ko stavi prašak za pecivo, ali ja ne stavljam. Ne želim da ono ko nadolazi šta već. I sad ćemo to dobro pomiješati da nema grudica. Vidite kako je lijepo se mjese. Ko za palačinke onako, da ne oprednji gust, ali ništa onako srednji. Eto, kada je upali, odmah pored, se mi zagrije. To nam više ne. Ja ću ovu srednju teksiju, sad ćemo na maslo rastopiti. Ja imam ovaj puter što sam zamrznula dole. Mislim da ću moći njega. Jest da je zamrznut, prcat će mi sigurno. Da neću puno. Ako ga mognem otkinuti. Čiste su mi ruke, ne sekirajte se. Aj, ovoj brat. Ništa, ostavit ću ovo. Ostavit ću onoga malo zamazano. Stavit ću ovoga dobro jutro što imam. Mi smo njega uzeli, ja sam mislila da će se mazati onako na krišku kruha. A nisam još nikako. Ali mogu i ovako ga koristiti. Ne mora za kruh baš biti. Mislim da će biti dovoljno. Htjela baciti kašku umjesto da u mašinu stavim. Nemojte ovaj šparet uključavati na najveći da vam ne poprcalo, ovako će se pomalo topiti. Dok se ono nam topi, mi ćemo dodati sad sve zajedno ovo i da začinimo. Sada ćemo samo sol i vegete i kad sve stavimo, onda ćemo još vegete staviti na vrh. Okuš da bude ljepša i ukusnija. Sada više nije potrebno. Evo, ovo se polako topi. Evo ga. Sad ćemo dodati meso i šampinjone. Fino ovako poredati da na svakoj strani ima, ne sam na jednu hrpu. Možete vi i bez šampinjona, isto bude lijepo, ali kad već imam što da ne, da bude još bolje.
Ima malo previše mjesa, tako da ću, evo, šta uraditi na sve strane. Ovo je stvarno brzo napraviti, možete i drugo meso, ne mora biti piletno, može biti junetna ili batavac ili krila. I eto. A lako. Evo vidite. Još ja sad vegete od ozgo da ljepše bude. Da vidim mogu li ja sa jednom rukom ovako. Da ne bude sam na jednom. Lakše je prstima sve, a ne ovako sa kašikom. Ali haj ovaj ok, ne izlazi toliko, moraš baš nagijedat se. Izađe puno. Eto, sad idemo da se peče. Ljudi moji, ja sam potkola kruh, glava mi boli, pije majonez, ne pomaže ništa. Evo kruh je već fino i nadošao, prije možda pola sata sam ga potkuhala, mošano. I sad ćemo upršiti mesa i šampinjone, napraviti tako. Onda ćemo kasnije kruh ispeći. Sad još fino jedno, da još nadođe, još jednom, da ćemo ispeći, to ćemo za posla praviti. Ništa specijalno, brzo, da ne moram dugo. Ja kuhinj trebala gusat, sad ne znam hoću li neću, nemam pojma. Sad ću mi sipnuti ovo što mi treba i tako da ću staviti ovu papriku, šampinjone, piletinu i stavit ćemo sve da se fino isprži. Sa piletnom i onda ćemo dodati zanu. Polako. Prvo ćemo luk. Ali se otišao na kviz, večeras sam sama. Tako da ću i ja sad ovo napraviti i okupat se i odem već. Ovo će brzo biti. Baš me glava muči od onog vjetra danas, definitivno je užas. A šta da moram završiti, šta ćemo sutra nositi. Sutra skraćeno oboje radim ja do 7, a ne do 2-3 sata. Tako da neću ništa specijalno puno praviti. Onako sam da imam, jer ako ne dođe gladan da ima i kod kuće šta pojesti. I to je to. Da operemo. Mislim da nisam prala papriku, ne sjećam se ni ja više. Kako ste mi? Sad ću sitniti lukić. Sve krasno se dole čuje priča, ne s kim. Ali
komentarima na svemu. Baš sad malo prije čitam, baš ste divni svi, maša vas je. Hvala vam svima na divnim komentarima i na podršci na svemu. Da vas nema, ne bi ni mene bilo, tako jeste. Mogu se ja vama toliko zahvaljivati koliko vi meni možete učiniti lijepe komentare i ostalo na podršci na svemu. Nisam danas ne možda vatre, nije hladno. Za vjetar puše, uopće nije ono hladno da bi se moglo ložiti vatre. Ovako u duksi i majici može se toliko hladno. Ja znam inače ako vidim da ne mogu duksi, onda definitivno moram ložiti. To kad ću prati kosu onda ložim. I da večera ću prati kosu, ali neću ložiti, još stvarno nema potrebe. Da ložim je lijepo, toplo. Vani je hladno, a ovdje kod nas nije stvarno. Evo se uzeti u kuhač. Danas mi je napokon ušao uzid od usisivača što ide uzid. Da usisivač može stojiti. I rekao, svaka čast, nije bilo ni 5 minuta posla. A on sve kasnije pred sedmica. Prošla je rada, rekao ti ne nisi ubušio u zid. Zato sam mu danas sve pripremila i bušio su sve kad dođe, rekao prije onoga kriza da zavraši, da ubuši. Jer stvarno mi ide na živce jer je dole pod nogama, šta ako zakačim ga, mislim da neću, ali opet šta ti znaš, može se desiti. Zakačiš i eto belaja. Nije 200 maraka, kako bi ja rekla. A dok ne porežem sve prste, neće pasti. Ovi iz pepka su najbolji nožu. Najbolji. Mislim ako file napraviti filetno, ali neće sitnići na komadiće onako. Sad mi zamaram sad još. Da ne predam više tala. Prepošno papriku i luk, dok tamo mi se pije šampinjoni.
Sad ćemo još začiniti. Malo peršuna. Kaškica ribe. Logično vegeta. I stavit ću malo paprike. U stvari neću, jer ću povrh je staviti da ne bude. To je to. Neću više ništa, sad da se fino ispraži. Da kad fino piletno bude pečena, stavit ću pavlak i ostavit da se ukuha. I to je to. I onda imamo još kruh ispeći. Mašallah, pogledajte kako je lijepo nadošlo. A stvarno ni sat vremena nije ne dolazi. Pogledajte ovih mihurića. Ništa puno malo. Odmah ćemo ga na pet papir fino naduže još. Stavit ćemo ga na pečenje. Sad se ja okupa i rekao da vam pokažem koji ja to proizvode za kosu koristim. Mnogi su mi pisali da imam baš lijepu kosu. Ovaj šampon već koristim 2-3 godine za redom. On je zdaj skuplji, ali ako ima perut, on je najbolji, definitivno. Puno mi je cene, ja mislim 14-15 maraka, dođe 250 ml. Ali čisto bude na akciji po, naprimjer, 6-7 maraka, ja u vas da ugrabim po 2-3 pakovanja, pa ovoga uzmem. Jer imam još jedan ovdje, čitam. Ali stvarno, ova može biti mjesec dana ili 2 mjeseca ako vi koristite. Kod mene ja ne koristi. Stvarno, ja sam probala svakakve šampune za perut i sve. Ovaj mi je najbolje odgovara. Imate i na njihovoj stranici Oriflame online da poručite. Stvarno, eto, ako neko ima perut ili nešto, kosa je savršena. Ja ne perem svaki dan, ko svaki 4. dan, nekad svaki sedmici jednom samo operim. Ali ovaj šampun je ekstra. Sam malo nanesete, baš zapjeni. Definitivno je najbolji. Ne želim ni da ga promijenim. A ovo sam kupila da testiram. Iskreno super mi. Sajos ovaj. Kako se zove, nijam pojma, nije.
Samo sam tražila poslije kad operim sa ovim šampunom da mogu lakše iščešati, da mi je kosa da ne moram čupat se kose. Če ovdje naš majko draga. Regenerator, pa ja. I super mi je. Već sam ga pola koliko vidim potrošila. On je bio na akciji u Konzumu, ja mislim, pa sam ga uzela da isprobam. Žao meni dati pare tolike na ove skupe, ali eto, super mi je. Nadam, sad ću definitivno ga opet uzeti. Njega dođe 40 ml. Eto, super su mi ovi. Imam čak i maske od Oriflame za kosu koje stavite i ostavite 7 minuta. I onda sad perete, onda nanesete šampon i ostalo i baš super budu. Ostavit ću vam link ispod ovog videa za ovaj šampon. A pa eto, ako ko ima perut i masnu kosu, ovo je super šampon, ekstra stvarno, nećete se pokajati. Bar moj ne odgovara, sad ne znam uče o vama. Sjedim da mi ne zagori, jer ako odem tamo i ako legnem, zagorit će mi, zaboravit ću. On je gotov. Evo ga ljudi, kruh je gotov. Sad da vidimo kako izgleda. Samo ovo ide na živce jer ostavlja sve crno. Gledajte kako je lijepo mašano. Mašina mi se čuje pozadnje, šta da radi. Kako čatno. Da se ne sprži vetar, tako. Pa ću odmah skinuti ovaj backpack. Ovaj kruh dobijete, vi koliki je od 250 grama brašna. Samo da znate. A vi uzmajte u trgovnama što oni koriste isto toliko. A šta je 250 grama nije ništa. A vi možete napraviti savršen ovakav. Pogledajte. Ovi negi spekari. Lava, a vi uzmajte tako. Pogledajte. Pa dajte, bez ulja, bez ičega na back papir. Pa dajte, molim vas, vidite, mašalno. Ne znam, kad mi je ljepši ispod, svaki put je bolji i bolji ispod. Zaklonim vam ja svjetlost, pa ne vidite dobro. Pogledajte sada, pala sam blic. I hajte vi recite da ovo košta 2 marke. Negdje je skuplje, ako je. A vi za 250 grama i malo sol i malo gerbe i što malo vode stavite topli, dobijete ovo savršenstvo. I zašto da mi kupujemo? Jedino oni koji nemaju vremena, pa hajde, pogledajte. On je tvrd zato što je frišak, a prate. Samo ovako ga gledajući ne možemo dolci, brate. Svaka čast.